Centru za kulturu u Art galeriji bit će otvorene dve samostalne izložbe fotografija. Prva je lica svetlost. Svetost, to su fotografije na kojima su predstavljeni monasi, sveštenici, patrijarsi, vladike i tako dalje. Na toj izložbi je 38 fotografija koje sam ja fotografisao više godina na Svetoj gori, u Svetoj zemlji. Tamo sam fotografisao mnoge monahe tokom mojih boravaka u Svetoj zemlji, a većina fotografije je fotografisana u Srbiji. Recimo, jedan deo je slikan za proslavu 1700 godina od Milanskog edikta u Nišu i u manastiru Lipovac, ovde u Aleksincu i tako dalje. Gledaoci će moći da vide te fotografije u Art galeriji Centra za kulturu, a u drugoj galeriji istovremeno bit će postavljena druga samostalna izložba pod nazivom Turska u objektivu. Naime, nas 9 fotografa iz Srbije smo početkom novembra 2013. godine bili gosti turskih kolega iz grada Konja. Oni su nas primili i vodili su nas na različite najinteresantnije lokacije koje su interesantne za fotografisanje. Pa smo tako fotografisali livnice, razna njihova tradicionalna sela, pa onda avionom smo išli u Ankaru. Iz Ankare smo išli u grad Van koji je na granici sa Iranom. Praktično za 7 dana smo obišli čitavu Tursku. 5. dana nismo znali gde smo bili prva 2 dana. Tako da zaista ja sam tamo snimio više hiljada fotografija, odabrao sam 38, možda to i nije najbolji izbor, bilo je još mnogo dobrih fotografija, ali ove fotografije koje ćete večeras da vidite su najčešće nagrađivane na izložbama, jer ove godine sam učestvovao na više od 60 izložbi u 12 različitih zemalja i dobio sam 27 nagrada. Iz tog razloga sam odlučio da se večeras predstavim sa 2 samostalne izložbe fotografije.